svima, dobrodošli na moj kanal. Eto, ukoliko ste do sada pratili moje postove, onda drago mi je da se ponovo vidimo. Ukoliko niste i ukoliko ste prvi put ovde, ne ostaje ništa drugo nego da vam poželim dobrodošlicu i da, eto, da vam kažem da mi je drago da se upoznajemo i da se nadam da ćete malo češće u buduće i pratiti moje videe. Tema današnjeg videa jeste kako izgleda proces selekcije za stjuardesu u Emiratima. Konkretno ja ću pričati o kompaniji Fly Emirates, pošto sam se za njih i prijavila i tu sam prošla konkurs i sam proces. Moj datum kada bi trebalo da se pridružim Emiratima, odnosno da odem za Dubai, jeste 21. septembar. Ja u međuvremenu sam odlučila da neću ići u Dubai. Prosto imam više razloga, ali jedan od razloga je što sam ovde dobila posao koji sam dosta dugo čekala i koji mi u potpunosti odgovara. Ali to ne znači da ne mogu vama da pomognem, odnosno eto, da podelim svoje iskustvo, da otprilike znate šta vas čeka kada odete na taj famozni open day i dalje, naravno, kako sve to izgleda, odnosno kako izgleda sam proces selekcije od tog prvog dana kada ste otišli na konkurs do maltene dana kada ćete otputovati za Dubaj. Pa ništa, hajde onda da počnemo. Krećemo od onoga što zapravo jeste početak, a to je taj open day ili OD, ukoliko vidite skraćeno na mnogim grupama širom društvenih mreža ili forumima po internetu. Open day, dakle, predstavlja dan kada zapravo rekruteri dolaze za određeni grad gde su se prethodno najavili na njihovom sajtu da će biti. Zatim uzimaju vaš CV i kratko vas upoznaju, odnosno možda neki taj prvi utisak tada stiču o vama, a to je, eto, nekih možda minut u vrh glave dva. Za tu priliku veoma je bitno da dođete sa CV-em i da dođete sa jednom fotografijom i da budete obučeni u njihov dress code kakav oni traže. E sada, CV, dakle, treba da bude onaj najobičniji Europass model, to vam je, dakle, vaši podaci, zatim iskustvo i obrazovanje i jedna fotografija ovako ovde. Evo, malo mi je umazan ovaj neki stari, izvinjavam se, ali otprilike mislim da svako od vas zna kako to treba da izgleda, nemojte da se opterećujete, dakle CV kao i za svaki drugi posao. I zatim i sa fotografijom koja treba da izgleda ovako. Odnosno, evo, pokazat ću vam u tom nekom njihovom obrascu koji smo posle mi dobili, ovako, a to je zapravo fotografija cijele figure gde ste obučeni u to nešto formalno, odnosno poslovno. To podrazumeva, dakle, tako isto i dolazite na open day. Open day uglavnom počinje u 8 sati, treba da budete tačni i da dođete na određenu adresu, uglavnom je to neki hotel, da dođete na određenu adresu, dakle obučeni i tako, sa CV-em i sa fotografijom, a to je da imate belu košuljicu ili nešto svetlo ispod, zatim saku i suknju u istoj boji, suknja treba da bude do kolena ili preko kolena, crna, tagged ili siva. Bilo je i ustupaka, viđala sam i devojke koje su dolazile u nekim floralnim motivima, prolazile su, ali ja to smatram da ukoliko daju dress code, onda ukoliko imate već tako nešto, dođite, ispoštujte taj dress code, mislim nekako lepše i pristojnije, zar ne? I ozbiljnije će vas, pretpostavljam, shvatiti. Zatim u unihopkama, u cipelama na štitlu koje su sa zatvorenim prstima, nešto idealno je ovako. Ja sam to kupila baš za ovu priliku, nešto jeftino sam ih stvarno platila. Možete da dođete i u salonkama, odnosno u onome što nosite u grad, ukoliko nemate nešto drugo i nemate novca prosto da, odnosno, sredstava da u tom trenutku priuštite nešto drugo. Nije nikakav problem, ali manje će vas stvarno boleti noge i bit će vam udobnije s obzirom na to da open day i assessment day, naredni, dakle, krug, mogu da traju i tokom čitavog tog dana, a možda i tokom celog sledećeg dana. Jednostavno, proces je poprilično dug i dosta kandidata bude ukoliko se prijavljujete negde u regionu. Svi hoće da idu u famozni Dubai, ali eto, ja vam savjetujem da nađete nešto ovako slično. Naravno, ukoliko ste žensko, bitno je da imate pokupljenu kosu, evo, na primjer, ovako.
Ovo je u stvari frizura kakvu ćete imati dok budete radile, ali možete da imate i vezan rep, da budete pristojno našminkani i crveni karmin koji možete i ne morate da stavite. Ja sam imala i većina devojaka je bila tako sređena tada kada je dolazila na Open Day. Dakle, Open Day izgleda tako da rekruteri sede za stolom, vi prilazite rekruteru, dajete mu CV i svoju fotografiju, naravno pozdravite se sa njim. O, mene je to rekruter Indijac Andy pitao, Andri pitao kako sam, šta trenutno radim, odnosno koji je moj trenutni posao. Ja sam mu rekla da radim na radio jer sam u to vrijeme radila, to je bio 10. jul. On je meni, mene pitao, našalio se, pa to je moj kao njegov kao dream job, zašto ja odustajem od toga. I ja sam prosto rekla, napravila foru, pa eto, možemo da se menjamo. Naravno, cijela konverzacija je na engleskom i cijela konverzacija je vrlo kratka, tako da nemojte da se opterećujete, budite potpuno opušteni kao da pričate sa nekim koga dobro poznajete ili nebitno ne poznajete, ali prosto budite opušteni, nemojte da vas trema tu savlada koliko god možete, naravno. Nakon toga oni vam kažu da se vratite u određeno vreme, vi dolazite u određeno vreme, potom izbacuju tablu sa vašim imenima, koje ime je podvučeno, to je prošlo, koje nije, taj ide kući i više sreće sledeći put. Posle toga mi smo imali taj neki krug koji zapravo nije assessment day, već smo assessment day imali narednog dana posle tog, pošto smo bili podeljeni u dve grupe, to je verovatno zato što nas je bilo dosta. Dakle, taj neki polukrug koji sam ja tako nazvala jeste izgledao ovako. Dakle, došli smo, ušli smo u salu, bili smo podeljeni u krugove, odnosno u grupe. U krugu smo sedeli, zato kažem krugove, pored vas osoba koja je bila, trebalo je da razgovarate sa njom, naravno ceo proces je na engleskom, dakle nema srpskog, sa osobom pored vas razgovarate jedno 2 minuta, za to vreme rekruteri vas posmatraju, zapisuju i slično, gledaju valjda kako se ponašate, vi sa osobom razgovarate o sebi, odnosno ona vama priča o njoj. Dakle, upoznajete se sa određenom osobom i nakon toga kada završite svi to upoznavanje, ustajete i predstavljate svako ponaosob, predstavlja osobu koju je prethodno upoznala. Nemojte da mislite da treba da budete savršeni, niti da ne znam, perfektno znate engleski. Ja dobro znam engleski, ali sam se recimo zbunila. Malo me uhvatilo u jednom trenutku trema, ne znam šta mi je bilo, ali izvukla sam se, nasmejala sam se, bacila neku foru i to je bilo to. Prosto prošla sam, a bilo je ljudi koji su perfektno izdeklamovali sve kao da su naučili na pamet, što ne znam, možda i jesu, pošto dolaze ljudi po 20 puta pa ne prolaze. Zato i smatram da nema kriterijuma, o tome ću vam posle pričati. Odnosno da postoji kriterijum koji nije ono što svi misle. Pardon. I eto, prošla sam, dakle tako izgledao taj neki naredni krug. Zatim opet smo izašli iz sale, oni su nam rekli da se vratimo u određeno vreme i zatim su ponovo izbacili tu tablu, pošto smo prethodno inače imali brojeve, dobili smo brojeve, izbacili su sada koji brojevi su prošli u naredni krug, odnosno taj assessment day, odnosno AD, ono što ćete možda vidjeti po forumima, a to je zapravo taj neki grupni zadatak. Naredni, odnosno moje grupi je zadatak bio, odnosno assessment day bio je narednog dana. Rekli su nam da dođemo u 10 sati ujutru. Isto, dakle, dolazite obučeni, skroz sređeni od glave do pete. Došli smo na assessment day, potom je rekruterka prvo vas je merila, dakle bitno je da imate ono sve što možete i da vidite na njihovom sajtu, a to je da imate određenu visinu kada se dignete na prste i kada dignete ruke ovako, kada se izujete, naravno, da vas izmeri, da vidi da li imate neku tetovažu, da li imate neki ožiljak vidljiv i slično. I potom sedate u taj neki polukrug. Tu zatim dobijate zadatak.
Naš zadatak je bio da imamo, recimo, mi smo menadžeri hotela, odnosno mi smo u menadžmentu hotela, određenog u Dubaju, i došlo je do neke greške u sistemu i imamo zadatak da zapravo umesto 8 soba koliko je trebalo da imamo slobodnih tog dana, mi imamo samo 2 slobodne sobe, a imamo 8 osoba koje su prethodno rezervisale te sobe. I sada problem je koga zapravo, tako reći, ispaliti, odnosno kome dati sobu, odnosno tu rezervaciju, a kome se na fin način izviniti i prosto reći da nema više mesta i šta uopšte uraditi. Tada vi razgovarate međusobno, dajete predloge, sve naravno se odvija na engleskom, ona rekruterka zapisuje, gleda otprilike kako se ko ponaša, šta je ko rekao, mada opet mislim da nije bitno toliko šta je ko rekao, koliko zapravo vaše to neko ponašanje, u stvari taj valjda neki utisak o vama, kako se u toj datoj situaciji ponašate, i dolazite do nekog zajedničkog rešenja. Rešenje kao rešenje zapravo nije bitno, nego prosto je rešenje uvod za nešto sledeće, a to je taj role play, odnosno zamena uloga, gde rekruterka glumi tu neku nezadovoljnu osobu, odnosno osobu koja je tako reći ispaljena i koja prosto želi da dobije sobu, a vi joj niste dali i obezbedili tu sobu koju je ona prethodno rezervisala. Ona zatim kreće ponaosob sa svakim da razgovara, odnosno da ga napada, da izigrava zapravo tu nezadovoljnu mušteriju i vi treba da se izvučete, odnosno da na neki način ili ponudite nešto drugo, ili da izmislite, ili da eto prosto možda pokažete i neku empatiju. Jer mnogi od ljudi u grupi koji su bili sa mnom nisu imali zapravo neko top rešenje ili nisu imali rešenje uopšte, ali jednostavno izgledali su tako da su prosto razumeli tu mušteriju i da su bili nekako puni empatije i puni nekog razumevanja. I prošli su ti ljudi, moram da kažem, to je neki moj lični dojam. Tako da, eto, otprilike treba da budete samo pripremljeni da kako to zapravo izgleda. Zadatak će vam verovatno biti drugačiji, možda i upadne baš isti, ali eto, čisto da znate da otprilike razmišljate o tome šta biste uradili u toj situaciji, kako biste se postavili i kako biste se poneli prema toj osobi. Ono što je još zanimljivo jeste da nekoga pita, nekoga ne pita. Mene, na primjer, preskočila. Pretpostavljam da je očigledno stekla neki utisak dok sam možda davala neke predloge u grupnoj debati, tako da mene nije napadala, tako reći. Tako izgleda assessment day, zatim opet izađete naravno iz sale, kažu vam kada da se vratite. Kada se vratite, izbace tu tabelu, o Bože, tablu sa vašim brojevima, ko je prošao, prošao je, ko nije, više sreće sledeći put opet. I potom vi svi koji ste prošli ulazite u salu, oni vam prezentuju, to sve gledate prezentaciju koju negde čujem da su prezentaciju gledali čak i na samom open day, odnosno nakon što dođu oni prvi iz prvog kruga izabrani, a negde, eto, kao što smo mi gledali posle assessment day-a. Tada vas upoznaju koji bi vam bili uslovi, kako bi sve to izgledalo, kakav je to posao, kakav je život u Dubaju i slično. I zatim upisujete mail adresu kod nje, a ona vam onda u toku dana uveče pošalje na mail link za test iz engleskog i test test bože test iz engleskog i test ličnosti. Dakle, sve se radi online preko te neke platforme koja je vrlo lagana za korišćenje. Sve imate objašnjeno. Test iz engleskog uopšte nije težak. Dakle, ukoliko znate osnovni engleski, verujte mi, proći ćete ga ovako. Test ličnosti je užasno dosadan, ali takvi su ti svi testovi ličnosti. Tu, naravno, nema loših odgovora. Tu dajete odgovor ono što vi smatrate i mislite i prosto to ste vi, to je to. Zatim vam za jedno 2-3 dana javljaju da li ste prošli online test engleskog i ličnosti i
Potom obaveštavaju da ukoliko ste prošli, da ćete uskoro dobiti poziv da se dogovorite oko final intervjua, odnosno tog finalnog intervjua koji se radi isto online. Ranije se taj final intervju, koliko sam ja mogla da čujem i znam, zato što imam dosta dobrih drugarica koje su u Dubaju, Abu Dhabiju ili su se vratile možda već, radilo se uživo tog istog dana kad je Assessment Day, sada se radi preko te platforme koja je slična. Dogovara se kada možete, u koje vreme, oni vam pošalju mail sa linkom. Mail sa linkom izgleda tako vrlo jednostavno, dakle ispod imate link na koji uđete pre nego što će biti taj intervju, to je nekih možda 5 minuta, čisto da isproveravate mikrofon, da čujete zvuk, da li čujete eho, da li je konekcija dobra i slično, neke tehničke stvari. I potom, to sve izgleda, znači, vi ste kao, piše da ste kao in the lobby and you're waiting for your interviewer. Dakle, vi čekate osobu koja vas intervjuiše, ja sam moju čekala jedno 20 minuta i nije mi baš bilo jasno, tako da sam sedela mirno i bila sam u fazonu sva nasmijena, da ne bih odala neki utisak da sam nervozna i nestrpljiva. Ali kada se ona napokon pojavila, rekla je da je imala problema sa konekcijom, ali da eto tada možemo da krenemo da radimo taj intervju. Ono što negde na početku vas pitaju jeste kako ste, kako je vreme u Beogradu, ili šta radite tokom dana, vi malo nju nešto pitate i to je to čisto neko opuštanje možda atmosfere i onda kreće intervju. Ono što je veoma bitno za taj intervju jeste da imate pa ne pripremljene odgovore, ali da otprilike se možda setite nekih situacija prethodno koje biste mogli da iskoristite za konkretno ta pitanja, a da su iz vašeg prethodnog iskustva. Dakle, evo, mene je, na primjer, pitala da li sam imala neku situaciju da sam se posvađala sa kolegom, da li sam imala neku situaciju da sam pomogla nekome, da li sam imala neku situaciju da sam razmenjivala veoma bitne informacije. I intervju je meni trajao negde otprilike možda pola sata do 40 minuta. Pitala me na kraju da li imam ja neko pitanje za nju. Ja sam je pitala kada ću znati, da li sam prošla. Ona je meni rekla za jedno 2 do 3 nedelje. Na kraju se ispostavilo da je to bilo 5 dana. Nakon 5 dana ja sam dobila taj, kako oni vole da kažu, golden call. Meni baš nije bio golden, zato što sam umeđu vremenu shvatila da možda i ne želim da idem. Ali u svakom slučaju nazovu vas, pitaju vas, tu budite veoma pripremljeni. Znači, mene su pitali, Anja, kada ste spremni da dođete da radite? Ja sam samo rekla, ja imam otkazni rok. I oni su mene pitali koliko, ja rekao, već sam navela, znači mjesec dana. I ona nije računala, dakle, da ja imam otkazni rok mjesec dana, plus od trenutka kada mogu da dam otkaz, a to je kada vam oni odobre. Zato što, nakon, kada vi dobijete taj golden call, vi zatim dobijete, dakle, datum kada ćete otići, odnosno taj joining date, dobijete na mail vaš username i password za taj neki portal koji je zapravo za osobe koje su u procesu selekcije, odnosno koje su već izabrani. Kada uđete na portal, sa strane imate, mislim, sve vam je objašnjeno u tom mailu, ali imate tu ponudu online koju treba da prihvatite ili odbijete do određenog datuma. Ja sam čekala posljednji dan zato što nisam znala što da radim. Na kraju sam je prihvatila, pa sam onda posle odustala. Mislim, vi tu ništa ne potpisujete, prosto ugovor se potpisuje u Dubaju, ali eto, nisam željela da sebe dovedem u situaciju da ukoliko budem odlučila da idem, da ne mogu posle da prihvatim to, zato što se, ukoliko ne prihvatite ponudu, naravno, ponuda više ne važi posle nekih 7 dana. Pored toga, treba da popunite, odnosno treba da uploadujete
kopiju pasoša, zatim vašu sliku za pasoš, potom treba, imate tamo neke formulare koji su za zubara, zatim za vakcine koje ste primili u životu, pošto ćete morati da popremate neke vakcine pre nego što odete u Dubaj, kao na primjer za žuticu i slično, ukoliko niste preležali. Zatim za zubara to je bitno da su vam svi zubi tip top, odnosno da nijedan nema karijes. Bitno je, dakle, nebitno samo da je popravljen, da li je plomba ova ili ona ili neka krunica ili šta god da imate, to je sve u redu, samo je bitno da ne postoji karijes. Zatim da potpišete da nemate HIV, tuberkulozu, sifilis i slično. Ono što će u stvari u Dubaju ponovo oni proveravati. Ono što bih također željela da vam spomenem jeste da se svi pitaju da li treba da se online prijavite ili ne. Oni vas pitaju na Open Day-u da li ste se prijavili online. U principu bitno je da se prijavite online, ja mislim, posle assessment day-a. Ja sam se tad prijavila jer ja nisam imala prijavu online, ja sam samo otišla na taj Open Day, kao pala s Marsa otprilike, sa drugom i drugaricom. I na kraju sam, ja koja sam najmanje željela da prođem, prošla. Ali ovaj, u svakom slučaju vi treba da se prijavite u nekom trenutku online, zato što mislim da treba da vas imaju u bazi, zato što postoji posle neka zabrana da ako ne prođete assessment day ne možete 6 mjeseci da se prijavljujete ili tako nešto. Za taj online, za tu prijavu vam je potrebno osim one fotografije, pardon, koju ste nosili, gdje imate, gdje ste ovaj, obučeni u poslovno, treba da imate i ovako sličicu kao za pasoš, a treba da imate i ovako neki casual, dakle najidealnije je da budete obučeni u farmerke koje naravno nisu iscepane i neku majicu jednobojnu, dakle da imate fotografiju cijele figure i fotografiju koja je ovako izgleda slično kao za pasoš, samo možda malo eto šire. I za sam kraj, ono što sam vam ostala dužna, a to je da vam kažem taj neki, možda moj utisak, a to je da ne postoji neki određen kriterijum, odnosno nije kriterijum ono kako kažu, treba stjuardesa da stoji pravilno, da se smeška, da bude ovako, onako, isfalirana i slično. Znači, ljudi, nemojte to da radite, stvarno, evo, ja ništa od tih stvari nisam radila, prošla sam, dobila sam ljudi posao, tako da verujem da ćete i vi, ukoliko stvarno budete opušteni i svoji, i samo nemojte da se opterećujete, lepo se odmorite, dođite relaksirani, bez nekih prevelikih očekivanja i opterećenja i bit će sve cakom pakom. Ono što je ovaj, veoma bitno, to je ono što su oni zapravo tamo i rekli, rekruterija, to je da oni ne traže programiranu osobu, da svi budu isti, nego jednostavno svaku svoju ličnost da prosto prikaže i da se ponaša onako kako jeste, naravno, ne kao divljak, mislim, postoje situacije u kojima se ponašamo na određen način. Ovo je jedna od takvih situacija, ali ne treba da, ne znam, budemo isti, prekopirani i slično, ili da se ponašamo kao da smo lutke na navijanje. Tako da, ja vam želim puno sreće ukoliko ste budete prijavljivali, evo i sad 6. septembra, možda i nekog narednog puta, pošto verujem da će biti dosta sada konkursa, jer jedna moja drugarica jako dobro radi u Emiratima, pozdrav za nju ovom prilikom, i ona zna, prosto osjeća devojka da trenutno im baš fali osoblje, konkretno steward i stewardese, tako da bit će toga i eto, želim vam puno sreće ukoliko se budete prijavljivali. Želim vam da mnogo proputujete, da uživate, da lepo potrošite ili zakupite, uštekate te parice i da da prođete naravno pre svega, a da eto, da se ja nadam da sam makar malo pomogla da se možda pripremite za tako nešto. Tako da, ukoliko imate neka pitanja, možete slobodno da postavljate ispod ovog videa. Osim toga, ne bi bilo loše da kliknete jedan subscribe ili da kliknete jedan lajkić. A ukoliko želite malo bolje da me upoznate, onda možete da me pronađete na Instagramu. Moj nick je Anjarhija, tako da eto, vidimo se uskoro sa nekom novom temom ili možda sa nekom sličnom ukoliko budete tražili ovako nešto. Vidimo se, ćao!